на рапалубе. Рапал. Jest. Se da je son, jer mi je udario onako, nije da baš bum, nego ga je više kusiso, jebote, nekako samo ja kontru i vidim on onako dole je ostao u struju, jako je i ono na levo, desno, dobro. Stoji u mesku, samo ovo radi na jako struji. A meni se učinilo da je dobar, jer mi je došao na ovaj baš laga pribor i ono jaka struja ga zategla, a ureko, jebote, ovo je somić neki, jebote, šta je ovo? I on samo nakon otima se dole. Mare to som to posto. Jebote. I ja on, ja htio da te vidite da radite. Šta kažete? Mlađi Juri. Mlađi, tako. E ovo i. Da. Ali, nije to to. Neško. Voksal Čačak. Ovo je Ujka. Jeste. Zato sam odvojio tu. Ovo je tako dobra, dobro, ovo je ružno pač. Ova je Ujka. Izgubio sam ga. To su Čačani, Neško. Ovo su Plivojići. Ovdje su Plivojići, ovdje su polutonući i tonući. Daj mi da se ne saginjem, ja sam mator čovek. Ja se, oprostite, nek se ponovite. Lepa kutija. Lepa kutija. Ima još jedna, ali malo veća. To ako... Pa ova bi trebalo da bude faktički smrt za buce ovo što kažu.
varalica. Da osjetiš kako to radi. To je prava varalica. To je prava varalica. Ja sam ga izgubio, imao sam jednu gujku, dobio na poklon i izgubio. To je prava varalica. Kako je? Da, to je.